Miona raskinula sa ša, pa priznala da bi se udala za Stanislava. Ostavljam te, neću da te lažem. Nenad Aleksić ša i Miona Jovanović ne prestaju sa svakodnevnim svađama, a sada je pevačica odlučila da ostavi repera. Naime, ša i Miona su se raspravljali zbog toga što je ona priznala da bi se udala za bivšeg dečka Stanislava Krofaka, da ju je zaprosio u decembru. Seci svaku priču o bivšem dečku. Rekao sam da sečeš i da neću bivšeg dečka. Tebi kao da nije stalo do nas. Besneo je Nenad. Sve što sam rekla sam i mislila. To je istina. Neću da te lažem. Odbrusila je Miona. Usrala si me. Hoću da me ljubiš kada je žurka. Ja sam dečko za ceo dan. Previše si ti istripovala da si bitna. Svi te smatraju lažovom. Priznaj, ostalo je da kažeš da ti se sviđa bivši dečko. Ostavi me, rekao je ša. Miona se ne vraća. Evo ostavljam te, rekla je Miona. Jesi li sigurna, pitao je ša. Ti si kompleksaš, rekla je Miona. Ja nemam da te ostavim. Ti me teraš, a nemoj da misliš da si neka najveća kosmička, rekao je ša. Ja u svojoj glavi jesam, rekla je Miona. Gubiš se između istine i laži. Jel shvataš da neće da ti se vrati, pitao je ša. Smešan si, smešno je sve ovo. Ako ti je loše, skloni se. Evo ostavljam te. Ako ti je loše, ostavljam te, rekla je Miona. Jel se plašiš da raskineš, pitao je ša, iako ga je nekoliko minuta ranije Miona ostavila. Međutim, ono što ša nikako nije očekivao, a to je da Miona i Stanislav večeras zajedno napuštaju Elitu. U Elitu je tokom emisije Darko Tanasijević doneo važno obaveštenje koje je pročitala Maja Marinković. Veliki šef je obavestio takmičare da 6 takmičara napušta Belu kuću kako bi otišli na snimanje emisije Magazin In. Draga Elito, gosti u večerašnjoj emisiji Magazin In su Milena Kačavenda, Aneli Ahmić, Miona Jovanović, Anđelo Aranković i Stanislav Krofak. Glasilo je pismo velikog šefa. Ovo pismo najviše je pogodilo Maju, ali pre svega Nenada Aleksića ša. Poznato je da su njih dvoje jako ljubomorni i posesivni, a pošto njihovi partneri zajedno odlaze da snimaju emisiju, imaju priliku da rade neke stvari koje kamere ne mogu da zabeleže, pa im nije svejedno. Ako nešto bude, kraj, besneo je ša. Ma opusti se, tešila ga je Maja. Onda je otišla sa Kačavendom u spavaću sobu kako bi joj pomogla šta će da obuče, ali i rekla detalje koje želi da prati u ponašanju Stanislava, jer ipak pored Mione ide i Aneli, a koju je već nekoliko puta bila ljubomorna jer se otvoreno mešala u njihov ljubavni odnos.